Da, se sviđa ovde, šta je ovo, motor, nije motor, šta je, jel znaš šta je? A ovamo gledaj se i neko te, da, da govoriš. Jel ti se sviđa? Pa kaži. Kaži da je baš lepo. A šta je ovo ovamo, kaži te? Policijska. Policijska, ono tamo crveno? I bager ima. Ono, a ono tamo crveno šta je? Tamo ono veliko crveno. To je vatrogasci. Pa ti sve znaš. Sve. Jel znaš kako se zoveš? Kaži tebi kako se zoveš. Arsenije Pečić. Arsenije. Tako, maki, pazi to će obore jednu rečicu. Hoćete ovamo, ne možemo tako. Maki, jednom svojnje. Lena i Stepan, gdje sledeći? Tarice. Odlično, sledeći. Aha, Nešo. Sledeći, Dimitrije. Ajde, Diki. Ja ću te slikati.